Challenge, odnosno izazov u naslovu videa, garantuje da će biti gledan. U challenge-ima ovih dana učestvuje i vaša mama, jer je trend da se postavljaju fotografije od pre 10 godina, ali ima i onih izazova koji mogu ozbiljno da vam ugroze zdravlje. To je tema današnjeg Net konteksta. Ja sam Jelena Stiljković, ostanite uz nas. Izazov postavljanja fotografija ljudi od pre 10 godina i sada proširio se po mnogim društvenim mrežama kao što su Facebook, Twitter i Instagram. Kako je njegova popularnost počela da raste, tako je počeo da se povećava i broj upozorenja koje tvrde da bi te fotografije mogle da se koriste za sakupljanje podataka koje su pravo blago za te društvene mreže i njihove oglašivače. Preko Facebookovog mima, većina ljudi je pored slike ponudila i koristan kontekst. Ja 2008. i 2018. Gde i kako je fotografija nastala i tako dalje. Facebook je namerno osmislio ovaj izazov kao način da generiše fotografije za treniranje veštačke inteligencije kako bi mogla da pogodi kako ljudi stare, tvrde neki. Ako želimo da veštačku inteligenciju naučimo algoritmu kako bi predviđao starenje, šta bi trebalo da radimo? Možda da smislimo izazov kao što je 10 godina, napisao je urednik tehnološkog magazina Wired Nicholas Thompson na svom Twitter nalogu. S druge strane, Facebook se umeđu vremenu oglasio i poručio svima da ni na koji način nije povezan sa popularnim izazovom. O tome jesu li ovo načini za skupljanje subscribera, da li je možda moguće sve to uraditi na drugačiji način, ali u kakvom online svetu danas živimo, razgovaram sa Nemanjom Marašem, fotografom i autorom YouTube kanala Mogu ja to sam. Nemanja, dobar dan i dobrodošao u Net kontekst. Dobar dan. Pa, hajde da krenemo od toga, ovo je dosta zabavno, ali ima li u stvari razloga za zabrinutost? Pa sad ovaj 10-year challenge nisam ulazio toliko duboko da sad kao predviđanje, algoritmi i ostalo. Mi smo čak imali potpuno spontano pre par meseci sam ja okačio neke slike kao mi sa 13 godina i onda su to neki drugari propratili, tako da smo imali jedan mini challenge tog tipa potpuno neplanirano. S tim što kao da, nisam Madonna pa nije zaživelo da dođe na televiziju, ali da, negde mislim da je interesantno, simpatično prisjećati se i jako je korisno, jer negde svi mi porastemo, svi se promenimo i pogotovo mi koji smo ili na televiziji ili na internetu ili bilo kojem javnom, da kažem, na bilo koji javni način se pojavljujemo, mi postavljamo neku sliku i neki mlađi se na neke od nas ugledaju, tako da mislim da je jako korisno iskreno postaviti to kao mi smo nekad imali 12-15 godina i kao... I kao imali sve te probleme. Obrve i kosu i juk, šta god, da. A kaži mi, jel može to da na neki način utiče na oglašivače? Baš ovo o čemu se govori u prilogu. Da li onda targetiraju na drugačiji način Facebook postovi i neku drugačiju vrstu publike? Pa to sad iskreno nisam siguran da li bi adekvatno mogu da odgovorim. Ja negde sam u celom tom YouTube svetu najmlađi možda, trajanjem, ne godinama života. Ali mene više to sve negde interesuje kao fenomen i taj YouTube je jedan od mojih projekata. Ja uglavnom kad radim profesionalno sa strane fotografije i videa prepuštam agencijama da se bave sad tim targetiranjem. I ričom praktično. I ričom, da. A Netflix je predstavio postapokaliptični thriller Bird Box i ubrzo objavio podatke o gledanosti po kojima je u prvoj nedelji prikazivanja film pogledan sa više od 45 miliona naloga. Tako se film popeo u sam vrh liste najgledanijih originalnih Netflix sadržaja i sve bi proteklo po planu da neki gledaoci nisu otišli dalje od prostog gledanja i komentarisanja filma, te je deo zapleta preneli u sopstvenu stvarnost. Kompanija je bila prinuđena da izda saopštenje u kojem apeluje na korisnike da sebe i druge ne dovode u opasnost. Radi se o tome da glavni junaci filma najveći deo vremena provode sa povezom preko očiju, te se kroz svet kreću bez pomoći čula vida, a kako bi izbegli onostrana bića koja na žrtve deluju tek kada ih ove pogledaju. Iz toga je nastao Bird Box Challenge, izazov na društvenim mrežama koji se zasniva na konceptu povezanih očiju, a funkcioniše tako što oni koji učestvuju svoje svakodnevne aktivnosti obavljaju vezanih očiju i snimke kasnije objavljuju na društvenim mrežama. Netflix se oglasio na Twitteru sledećim saopštenjem. Ne možemo da verujemo da ovo moramo da kažemo, ali molimo vas, nemojte se povređivati zbog Bird Box Challenge-a. Ne znamo kako je ovo počelo, ali Boy i Girl, likovi dece Sandre Bullock u filmu, imaju samo jednu želju za 2019. A to je da vi ne završite u bolnici zbog nekog mima.
Da ovo bukvalno ide dotle da je Netflix morao da kaže molimo vas prekinite ovo da radite. Kako je tebi delovalo ovo? To bukvalno ide dotle da su ljudi gledali film Da. Zavezanih očiju. Pa ovo je sad već potpuno drugi problem. Ja sam generalno izbjegavao da pratim uopšte challenge, iako kad smo mi počinjali sa YouTube-om, negde i nama naglašeno kao treba da radite challenge, ljudi vole challenge, to privlači publiku, to reach, to sve. Međutim, nekako ja sam se uvek trudio ili se i dalje trudim ili pokušavam, zato imamo tu neku pauzu, svi se pitaju zašto nemamo videa već 6 meseci, a ja pokušavam tu nešto da shvatim i malo da se odmorim, da pogledam sa distance sve to, ali ja sam se uvek trudio da probamo da plasiramo neki relativno pametan sadržaj. Ne tvrdim ja da sam ja pametan, ne moram da budem ni najpametniji, ali dovoljno je da želim da pričam o nečemu pametnom, a ne da probam da stavim petardu u usta i da vidim kao... A to zaista povećava broj subscribera? Pa da. Ja sam sasvim siguran. Mislim, sad, okej, nisam ulazio u potpunu analizu, ali ako sagledamo da su najgledaniji YouTube kanali uglavnom kanali gde neko Pravi budalu od sebe. Tako je. Onda negde dolazimo do zaključka da da. Sad to povlači više problema. Povlači problem što smo definitivno, kao što je predviđeno, postali društvo spektakla, što svako teži tom nekom senzacionalizmu, što smo na sve strane okruženi i bombardovani samo takvim temama, i ako nije, Bog zna kako bombastično, onda nije ni vredno pomena, i na to se ljudi lepe. Pa mislim, možemo i da pogledamo ovo jaje na Instagramu, koje trenutno ima skoro 50 miliona lajkova, što kao, okej, zabavno je s jedne strane, jer je ideja bila da pobedimo Kylie Jenner, ja mislim, i njenih 18 plus miliona lajkova, ali kao isto ne bi desetinu tih ljudi okupio da im daš nešto konkretno, smisleno, da nekom treba da pomognu. I čime će se baviti. Tako je. A godina za nama je donela i jedan izazov koji može da dovede i do smrtnog ishoda. Nakon pojavljivanja reklame za deterđent Tide, koji se proizvodi u kapsulama, a reklamirao se uz hashtag Tide Pod Challenge, internet je došao na ideju da te kapsule malo gricne. Američki satirični sajt The Onion je 2015. objavio šaljevu priču o tome da plavo-crveni deterđent liči na slatkiše. 2 godine kasnije drugi sajt pod imenom College Humor je objavio YouTube video koji se zove Ne jedite kapsule s praškom, koji ima preko 3 miliona pregleda. Ove godine Tide Pod izazov je poprimio dimenzije trenda, a tinejdžeri iz celog sveta postavljaju video snimke na kojima konzumiraju deterđent. Amerikanci su objavili podatak da je broj trovanja kapsulama ove godine porastao sa 39 incidenata koliko je evidentirano 16. januara na 86 trovanja 22. januara. Godine 2016. poređenja radi bilo ukupno 39 slučajeva trovanja, a 2017. ih je bilo 53. Broj otrovanih ljudi raste uprkos pokušajima da se Tide Pod spreči. Da ovo deluje sem nepotrebno i dosta opasno. Ti si malo pre počeo da objašnjaš zbog čega vi nemate takve videe na svom profilu, ali postoji challenge koji mogu da budu dosta zabavni, kao što je, na primjer, ovaj prvi koji smo videli, 10 Year Challenge. 10 Year, da, postoji. Mislim, negde i Bird Box Challenge može da bude interesantan ako si dovoljno normalan da to bude u kontrolisanim uslovima, ali ja sam gledao sad, nakon što si me ti pozvala, jer nisam ni ispratio da se desio Bird Box, kao ideja da ti uzmeš i voziš automobil na ulici zavezanih očiju. Mislim, jedino mogu to da opravdam kao onom idejom prirodne selekcije, kao treba malo da se pročistimo. YouTube, Instagram, taj uopšte deo, to je, ako se ozbiljno bavite time, full time job. Mnogo ti hvala što si odvojio vreme za N1 i pored svog tog rasporeda. Hvala vam. A hvala i vama, pratili ste Net Kontekst, N1 pratite i na društvenim mrežama Twitter, Facebook i Instagram. Mi vam želimo prijatan ostatak dana.